Zdravo svima, tačnije dobro jutro, danas je nedelja, mi smo se tek probudili, hajde da spremimo doručak i da krenemo u dan kako treba, pa vodimo ovo sa nama da vidite šta će se sve dešavati. I kao što vidite, mi volimo sve da radimo zajedno, da kuvamo, to jest pripremamo doručak. Mada ćete tu više primetiti da jedna osoba u beloj majici više statista, zato što uz veliku želju da kuva prosto nema talenat za to. Tako da baš retko mi nešto uspeva, ali zato ja sam tu podrška koja stoji, iznosi, prinosi, komentariše, gleda i kao i deca tako pita šta treba, šta ne treba i uvek volim nešto da gricam pre nego što sve bude gotovo jer sam nestrpljiv i to mi je onako baš slatko, ali zato volim taj finalni touch. Doručak je spreman. Jedite zdravo, jedite dobro. Volimo ujutru da se ispričamo, popijemo kakao i malo pogledamo televiziju. Toliko pada kiša, izašli smo samo kratko da nešto kupimo i pošto je nedelja, to svima treba da je ono cheat day, tako da smo kupili neke stvarčice da se obradujemo i da sebi ulepšamo kišnu nedelju. Ali pre svega mora da se ruča, a onda može slatko. Naravno, napravili smo još po jedan kakao i uzeli nešto slatko, te neke Mozart kugle koje su vrlo brzo nestale i mi uživamo u tome. Celog dana se izležavamo, pada kiša, tako je neko vreme za krevet, sad je stala kiša i sad se spremamo zato što moramo vrlo brzo da krenemo u Hajat na jednu modnu reviju, pa vas vodimo sa nama. Znam koji Karmen da izabere. Ili da idem na crven. Ma bilo koji. Taj. Evo, čekaj, ja ću samo da pipnem pa koji bude. Eto. Neko je očigledno već spreman, a neko nije počeo da se oblači. Evo, nakon 15 minuta većenja odlučila se za ove Miu Miu čizme, je li tako? Da. To je to. To je to. Dobro, spremni smo. Samo torba je ostala. Jo, ajde. Ja mislim da znam koja. A ti znaš i ja znam. Ići. Kući. Dobro. Pa lepo. A ti? Ja sam Nike patika, crna pantalona, crna šta je ovo, majica, bluza i možda i meni treba torba. Hteo sam ovo da nosim, ali možda bih ma da. Evo, ovo je naš look. Čekajte, tu hvatim. Znači, Margo, Miu Miu, čizmica, malo inspiracija, taj Gucci Ankora, Gucci Horace Beat. Ja ništa, nek Hugo Boss odelo, Nike patike i Dior Bobby. Idemo, zakasnit ćemo, jo gledaj Kosovo. Evo, to je naš luk, čekaj da ja te prekrijem. Dobro, vidim se. Kiša je stala, stiže i taksi, stižemo. Samo da vam kažemo da smo stigli, evo nas u Hajatu, idemo na reviju.
Sada ćete imati priliku da vidite kako izgleda iza i ispred kamere. Selection počinje. Ćao! Trčim! Kad ovako jedan lep par stigne na Fashion Selection, onda znamo da će večeras da bude totalna dominacija. A, znam! Evo da vide ljudi malo kako je i nama. Sa vama. Evo to ovako izgleda. To je modnom pistom, a inače šetam sa svojom suprugom, to je najbolje, ali nije ni dobro jer čak sam doživio da mi jedan taksista rekao lepa vam je ćerka, to stvarno, gospodine ako gledate, nikad vam neću oprostiti. Evo da vidite malo kako izgleda sve pre revije. I evo je divna Aleksandra Radović. Ali zato znamo ko bi se ruku pod ruku sa Aleksandrom prošetao ovom modnom pistom. Smestili smo se i očekujemo da revija počne. Stigli smo, što je najvažnije. Ne znam uopšte da li nas čujete, ali... Moda spaja ljude, umetnost, evo, mi smo pogledali reviju, evo ga, pozdravljamo vas. I čekaj samo da kažemo za ono Fashion Vlog. Fashion TV. Idemo ovako, znači imamo jedna Bottega, jedan Yves Saint Laurent, znači jedan Gucci Horsebit i Dior Bobby vas pozdravljaju za sada. Gotova i idemo kući. Bilo je super, sreli smo prijatelje. Došli smo kući, znači stvarno nije prevara, nismo otišli iz kadra i vratili se da kažemo jao evo vratili smo se, ne, stvarno smo se lepo proveli i da, dobili smo pohvale za naš styling. Hvala svim ljudima koji su nas pohvalili, ali najbitnije je kada birate styling da se dobro osjećate, jer moda je komunikacija takođe. Eto, to je mali ovako bio, malo mudrolija. Da. Hajde da jedemo nešto. Umorila nas moda. Moramo da jedemo. Prijetno. Domaće tortilje sa sirom koji si stopio i sa pršutom. Probudili smo se i jedan od naših omiljenih doručaka. Dobro. I užina. Neko pije kafu, a neko će da pije ovo. Tačnije, Margo ovo, a ja ovo. Da vam kažem da su me zvali iz pošte, pošto pošta imala neke štrajkove, ima još uvek, ali naša divna kurirka se vratila. I evo čekam svakog momenta da nam donese to što smo poručili. Jupi. Moj jutarnji styling. Da. Šta da vam kažem? Kao da je nova godina. Mnogo poručujemo i mnogo se radujemo. Hvala našoj kurirki i eto. Moram da izađem bukvalno na sekund, pa samo hoću da vam snimim moj outfit. Napolju je hladno, ali baš me mrzelo nešto da se obuje. I nije toliko. Super je ovako.
Ja moram da se spremam, danas je 7. i ja moram na aerodrom jer letim za Niš. Tako da ću malo da vas vodim sa sobom. Margo je na probi i ona isto leti svojim poslom, tako da se malo odvajamo, ali probat ćemo sve da vam snimimo obe stvari. Eto sad, vidjet ćete sad tu pripremu, možda neko pakovanje, mada se ja ništa neću ni pakovati i uskoro krećemo. Idemo! Evo, Margo je došla i ja treba da krenem. Evo, kako mi telepatija. Ona obula ovo, a ja sam spremio da obujem ovo. Ok, sad je 5 do 3, ja moram u 3 da krenem i ja sam još uvek u boksericama, baš lepo. Spremimo se. Ali kada žurim i tražim torbe i kao pokušavam da čitam šta piše na dust bagovima, ono unutra potpuno nešto drugo. Sad samo još treba da odlučim koju torbu da nosim. Sad, ovo nosim stalno i naravno ovaj kipol, to je nešto što uvijek može da ide, ali nešto mi se sada nosi ova druga koja je kao kipol, ali ima ovo za rame ovako. Malo mi je nekako više, ne znam. Evo, samo još to treba da odlučim. Nemam pojma. Kipol nosim stalno, tako da ja mislim da idemo ovako. Kupujem ovu Gucci torbicu, odlično je, sviđa mi se za neke tako boje, nešto ono. Evo nju ću ponesem. Ovaj prelepi dizel novčanik koji je poklon od... Čanik, da. Moram da uzmem inače. Da, ja inače imam i ovu Nokia, ne znam da li to znate, to mi je omiljeni telefon. Znači, pakujem i punjače. Eto, ja sam spreman. Evo, spakovat ću ovaj duks ako bude hladno. Molim vas da vidite ceo outfit. I to je to. Evo, može da se spremi čovjek za 5 minuta. Neko se sprema da se pakuje za nekoliko sati. Evo i mečujemo i cipele. Ništa. Ja sam se spremio. Možemo da krenemo. Evo, idemo ka aerodromu. Lepo je vreme i stižemo sve. Nekoliko reči o letu Beograd-Niš, Niš-Beograd. Kada letite iz Beograda za Niš, evo imate ovaj terminal 1, odlasci, transfer i piše Niš. Znači šta to znači? Dođete, uđete i pravo ispred nas nalazi se gate A11. Znači, ne idete levo, ne prolazite nikakvu pasošku kontrolu, možete da putujete sa ličnom kartom, ako ste građanin naše zemlje, i možete odmah da dođete na domaće odlaske i prođete. Što znači da ne morate da dolazite mnogo ranije za ovaj let. Znači, dođete dovoljno ranije da samo uđete i prođete. Ovde let za Niš je jako udoban, tako da vodim vas sa mnom da vidite kako to izgleda. Ovo nam treba. Nakon što uđete u gate i malo sačekate, dođe vreme za ukrcavanje i moram da kažem da je moje iskustvo sa Air Srbijom pozitivno, posebno na ovom letu Beograd-Niš, Niš-Beograd. Krajnji su profesionalni, uvek mi je jako udobno i sve pohvale za njih. Kao što vidite, pao je mrak i vreme je da se ukrcavamo i krenemo. A sada prilikom ulaska u avion je jedna misterija. Zašto sam ja potpuno sam u avionu? Jedno veliko iznenađenje i za mene i za vas. Uzimam časopis da vidim ko ima više stila, Milano ili Pariz. I zaključujem da možda Beograd i moja lepša polovina. Vidite da smo bili u pravu. Opuštam se, uživam kao da sam u svom privatnom avionu i kao da sam, na primjer, Kim Kardashian. Let ne traje dugo, uživam u pogledu, opuštam se i za nekih 20 minuta mi već prilazimo našoj destinaciji. Website
and gentlemen, please. Stigli smo u Niš. Stigli smo, ali se ljudi uvek malo zbune, kao kad dođete iz Beograda, pa im nešto nije jasno, kao kako ste doletali, dobro večer. Tako da, ode život. Stigoh. Margo je narednog jutra odletela za Podgoricu. Narodno pozorište iz Beograda gostovalo je u Crnoj Gori, u Podgorici. Oni su imali svoje vežbe, uspela je i da malo prošeta sa prijateljima i naravno ono što je najbitnije, vrlo uspešna predstava i vrlo uspešno gostovanje. I oni su se spakovali i vratili. Proslavili smo Mitrovdan, praznik posvećen Dimitriju Solunskom. I znate kako kažu, u oči Mitrovdana svako treba da je kod svoje kuće, inače će cele godine noćivati po tuđim kućama. I zato sam ja otišao u Niš, uživao. Nisam vam previše snimio tih nekih intimnih momenata, ali zato ću podeliti sa vama nešto vrlo lično. To je ovaj kofer koji je zapravo kofer mog dede. Jako volim ovaj kofer i dosta je star, ali je meni fantastičan i tu se nalazi pravo malo blago. Ono što je zanimljivo, ovo je neki brand trikotaži i ovo sam ja. Čak je postojao i billboard i imam kikice. Neki modeling, koleginice i ja. Ovo. Pa dobro, okej. To je ta faza ja model. Ovo su neki raskopčani džemperi, nešto. Super, neki trbušnjaci, nešto, dobro. Da, evo i ovde je neka fotografija, ovo je kampanja. I onda ovde uđe psa od Brene iz neke grohli. Imamo... Ovo su 14. maj 2008. Evo je i Brena, i psa, i Severina, i... A ovo je fantastično. Nešto. Na podijumu. Plešemo, što smo lepi ovde, kako nam lepo stoje ove boje. Kalina isto, ona se ništa nije promenila. Pa onda imamo ovo, ja nešto skačem. Evo nas i ovde. Ovo je sve snimanja Pjesna stiže dugo moja, pa onda imamo Clooney, George. Jao! Zašto volela Gloria uvijek da me stavi na rascep, na sredinu? Evo i ovde su me nešto... To sam ja. Presekli. I ovo je kad su se radili maratonci. Evo nas i ovde. Jeste vi uopšte gledali Plesom do snova? To je super emisija. Ta-na-na-na. Evo i malo momenti. Pa dobro. Ali ovo je isto bila neka kampanja, neka reklama koju sam radio kad cedim pastu. Znate tu reklamu? To je ovo. Ovo smo u pozorištu
na nekom moda i balet eventu. Ovo je Kija kockar i ovo smo moja lepša polovina, Kija i ja idemo kući taksijem. Lepo sam ovo rekao. Prije imao sam mnogo ličnih razgovora, promišljenje i odlazaka do kuhinje, baš nešto slatko. Pa sam ja kao lud. Najveće princeze su Krofne, Gloria i ovo je sa premijere predstave Strah od leptira i ne zaboravite, ljubav je sloboda. To morate znati. Glumim ovde, pa sam tako malo kao neka šokirana baba. Poster Jana i Dušan. Evo ja nešto idem negde posle snimanja. Eto, i fotografija i tako. Evo ima i intervju. Evo, ja sam govorio. Bolerima do scene. Ovo je sada iz ere štoperice. Nemilosrdno ću čuvati detu u sebi. Ja ovo obožavam, ovo je sa nastupa na Beoviziji. Da, nastupao sam i na Beoviziji. Evo, to je ovo, kad se zaljubim, postajem ranjiv. Što ovo volim. Ovo volim. Eto, tako je. Evo nas, to su iste te sličice. Najava za predstavu, pošto smo u predstavi u zatvoru, pa kao završili u zatvoru. Pa dobro. Dobro sam ovo rekao i dalje to mislim. Ovo je... Kako je ovo? To sam ja nešto... Da, ovo je najava za štopericu, ali vrti mi se iste fotografije, da. Smo Margo i ja. Prava ljubav je ona koju sada živim. Mnogo mojih fotografija, evo i balet, dižem nogu i... Evo nas ovde na snimanju. Firimo ovo iz predstave. Marko Gvero i ja. Evo me. Ovo smo Ana i ja, Ana Bekuta i ja se vraćamo sa nekog snimanja. Aha, ovo smo mi. Ovde nas je uhvatio paparacu dok je bila korona, na klopi kod. Da. Ja mnogo volim ovu našu fotografiju. Skok u ljubav. Ja želim ovo da vidite. Evo je ovo. Evo. Vidim da si ova fotografija dosta provrtela. Znači ima ovo, Joca, ima i ovo. Uglavnom ima dosta uspomena, intervjua i ceo taj kofer, a ono što je zanimljivo je da ima i dosta serija koje su se završile, mnogo javnih ličnosti koje više nisu sa nama i sve prolazi, čak i mi se menjamo i serije se završe i neki časopisi više ne postoje i živite. Dobro jutro svima, vreme je da se vratimo nazad za Beograd. Ništa toliko toga nisam snimio ovde u Nišu. Nažalost, snimit ću sledeći put više, zato što sam uživao i odmarao, ali
Hajmo na aerodrom da ne zakaznim, malo sam se uspavao. Krećemo. I isti proces kao u dolasku. Carry out the final check. Wish you a pleasant flight with Air Serbia. Došlo je vreme za poletanje i za povratak i iznova, makoliko da letim, ja pogledam kroz prozor i ispratim taj proces i posmatram i ljude oko mene i ljudi uvek gledaju kroz prozor. Makoliko da letite, nešto vas vuče da gledate taj proces, kako se odvajate od zemlje i kako ona postaje sve manja i ja uvek razmišljam, a sad posebno, koliko su zapravo naši problemi smešni. I onog momenta kad shvatite koliko smo mali i koliko su sve ove njive i putevi mali i sve postaje nebitno. Jedino što je veliko, makoliko da letite daleko, jeste ljubav prema vama, vašim željama, vašim nadama, prema onome što vas ispunjava i čini živim i prema ljudima koji su vam bitni i za koje ćete ostati vezani dok god ste na ovoj planeti ili u vazduhu. I evo, dok se približavamo Beogradu, drži me ta misao da sve prođe i da stvarno treba da uživamo i da se nekako, kao i kad polećemo i spuštamo, tako i u životu uvek vratimo nekako na zemlju i shvatimo da te male stvari, koje stvarno jesu male, sve je malo kad pogledate, zapravo život. I zato mislim da sam uspeo da sa vama podelim neke male stvari iz života koje možda niste znali iz mog života, a koje mene suštinski čine onim što jesam. I hvala vam ako ste ovo odgledali do kraja. Evo, najbolji transfer u Beogradu. Stigli smo. Vidimo se uskoro.